Koliko se sjećam, jedan hrvatski pevač, Sandi Cenov, je hteo da presnimi vašu pesmu Ej Branka, Branka, ali koliko se sjećam, vi ste mu postavili jedan onako baš pravi srpski uslov. Pa ne bilo vam teško da to kažete. I večeras u emisiji. Sandi Cenov je hteo da, izvesni hrvatski pevač Sandi Cenov je hteo da presnimi Branku. A onda sam mu je rekao javno, u novinama, nije problem, nemam ništa protiv da Sandi Cenov snimi moju pesmu Hej Branka Branka, ali pod jednim malim uslovom, da za svakog izbeglog Srbina plati po 1 €. Šta je to po 1 €? To nije ništa. Oko pola miliona evra, tako? Pa, po nekoj 500.000 ljudi puta 1 €, to je 500.000 €. Žao mi je, mislim, toliko su ih, nažalost, odatle istarali, prema tome neka plati po 1 € pa onda može snimiti, naravno, nije nikad snimio, niti će snimiti.